predsjedniče, velika mi je čast i zadovoljstvo što ste oduzeli sebi vreme da nam ukažete čast, da dođete i da nam pomognete pri otvaranju ove prostorije. Kao što vidite, ova prostorija je bila jako ruinirana, mi smo to doveli u funkcionalno stanje, a sve uz pomoć projekta koji smo napisali i koji smo dobili od Ministarstva rada i socijalne politike, Republičkog ministarstva, da naglasim, koji su imali razumijevanja za naš projekat, i ja bi se njima ovom prilikom posebno zahvalio. Znači, želim isto da vam kažem zašto je namenjena ova prostorija. Ovo će biti druženje ne samo romske populacije, nego druženje ko bude hteo da dođe. Ovde idu đačke klupe, radit će se sa decom od prvog do četvrtog razreda, to je do petog, da se edukuju, da se nauče kako treba da se uči, kako da se radi, kako da se dolazi do uspeha. Svaka nejasnoća ovde će biti razotkrivena, jer mi imamo jako lepo, da kažem, naše rukovodstvo i edukatore, to su obrazovane mlada deca naša iz romske populacije. Popodne bi se to družili, znači, uz društvene igre. Biće tu i TVA, pratili bi sve projekte u koje možemo da se uvrstimo da bi nastavili dalji rad, a zahvalio bi se i lokalnoj samoupravi koja nam je maksimalno pomogla i koja nam i dalje pomaže. I to što se tiče mene, ja sad ako ima predsjednik nešto da kaže, ja bih dao predsjedniku reći. Mišćeciko, hvala tebi i hvala svima što su došli, ovako stvarno prijatno trenutak. Drago mi, ja sam prvi put ovde, prolazio sam i s tobom, što se kaže poreda, nisam bio unutra, imam obavezu da svi mi ovde prisutni i oni koji nisu, i drago mi je što su tu prosvetari, i drago mi je što su tu svi iz dela gradske vlade i, ajde kažem, javnih preduzeća, imamo jednu obavezu da pomognemo da ovo funkcioniše i da da još bolje rezultate. Verujem da Biserka i Slavka naročito zadovoljne, jer ovo je i njihovih ruku delo i naših ruku delo, ali pre svega to je rezultat tvoje energije, tvojih napora i tvojih želje da pomogneš narodu kome pripadaš, i to ime ja ti čestitam i sigurno pomoći. Znam da imaš ko da ti bude saradnik, o tome on je drugi deo, lakši ili teži, zavisi kako se gleda, bit će svakom slučaju nama. Hvala. Okay, thank you.